Pošto smo sada već dobro utvrdili gradivo i znam da volite kuće i stanove poznatih i da zavirite kako to izgleda iz kulisa, danas smo vam pripremili jedno iznenađenje, a sada ćete videti i koje. Došli smo u goste kod Jovane Jeremić. Čekaj, zašto svaki put iznenađenja? Nema veze, nadam se da je prijatno. Jes, ovog puta ste me baš prijatno iznenadili, ja sam se spremala... Imam neko slikanje, ali hajde. Ali eto, tamo već kad smo banuli, ne vredi da nas... Naravno, samo što je malo, nije baš sve pod konac. Nema veze. Ali dobro, bito da je Lea tu. Jeste, naravno. Sad ćete da vidite kako mi uživamo. Izvolite, uđite. Hvala. Pa, znaš šta, ovo je moja sekrva, ona je profesor muzike i onda one zajedno vole, Lea već reaguje na muziku, od rođenja je takva. One sviraju, šta radite za oko sve? Šta je na repertoaru? Od Beethovena. Do Mozarta. Ne, do Paradajza. Do malog Paradajzića, da. Ona voli, i znaš što još voli? Voli ovaj metalofon. Dobro. Moram ja da se pohvalim da znam da sviram. Gde su one udaraljke? Sada ćemo da vidimo Jovane i tvoje muzičke sposobnosti. Sad moje muzičke sposobnosti. Lea, sine, molim te, Lea, drži mi stranu. Za njen pravilan razvoj, vrlo je važno da uvek bude zadovoljna. Mnogo je važnije da dete bude srećno nego da mu kupim neke bogate stvari, nešto preskupo, jer vidim da roditelji prenebregnu tu jednu komponentu da sreća ne zavisi od toga koliko su skupa kolica koje će svom detetu da kupe ili neku igračku. Ona može da ima jeftiniju igračku, ali će mene da ima kompletnu i moju ljubav. Naravno. Vidim ovde Jovana sa strane slike. Jel imaju neku posebnu simboliku? Imaju. Konkretno Beli anđeo koji vidite, to je naslikao moj svekar. On je akademski slikar i crtao je dosta ikona na Hilandaru. Time se bavio godinama, je tamo odlazio i slikao je za Hilandar. Pa ko je išao od muškaraca, veliki broj ikona koji se tamo nalaze naslikao je baš moj svekar. Jeste Leki, kaži i ti. Ovdje imamo moje slike. Jako sam ponosna, ovo je naslovna strana bazara. Iako sam u to vreme radila reality, uspela da dobijem misiju Ela Ela Show. Kakvi su tvoji generalno planovi što se tiče daljeg razvoja karijere? Krajnje ozbiljni. I ja sam rekla pre još godinu dana kad je Ela Ela Show počeo da sam završila sa erom realitija. Ja sam tu emisiju radila 3 godine i zaista dosta je. Ja niti želim više da radim reality, niti sebe vidim u reality formatima. Ja krajnje sebe vidim u informativi, u tom informativno-kolažnom karakteru. Pa kao hronika. Kao hronika gde se prati dešavanja pre svega i politička, ali pre svega društvena dešavanja. Neka emisija koja se bavi životnim temama, to je ono gde ja sebe vidim i ka tome ću stremiti. Ja sada više sebe u formi realitija ne vidim i ne želim to da radim u budućnosti. Vidim sebe u ozbiljnoj, informativno-koložnoj emisiji i idem ka tome. To mi je najvažnije. Već kad smo kod tog usavršavanja i nekih, što se kaže, boljih i ozbiljnijih emisija, ovde primetim i... Nagradu. Da, to je moja nagrada. Ovo je nagrada za najbolju reality voditeljku 2018. godine. To je zaista izuzetno priznanje. Jes. Prema glasovima publike sam ovu nagradu dobila zato što je bilo mnogo jačih imena. Kako ona uživa, da, mirna je potpuno, to je zanimljivo. Do 2 spava u krevecu, onda se budi i dolazi ovde. I sad ja spavam ovako, sad ću ti pokažem, ja spavam ovako, ona spava tu i ovako spavam ona i ja. Da li vidiš ove oči koje su naslikane na kamenu od prijatelja mog svekra, on se zove Časlav i on je najbolji ikonopisac u Srbiji i šire. To su oči Isusa Hrista iz 12. veka. Dao mi te oči sa posvetom, kada ne budeš znala u životu kuda treba da ideš, ti pogledaju te oči i one će ti pokazati put. Jovana, da nam predstaviš svoju svekrvu. To je Zorica Milošević, profesor muzike u penziji. Moja moralna podrška, neko ko brine o Leji i mnoge ideje. O tebi i o tebi. I o meni i o voj. Evo, da čujem već kad ste tu, kako mišljenje imate o Jovani? To bi interesa. O Jovani? Da.
O Jovani mogu da kažem sve najlepše, jer to je toliko divno jedno dete, jer ja nju ne doživljavam kao snaju. Tačno. Mi smo drugarice. Da biste shvatili ko je ona i ko je Zoka, ona je zaista legenda grada Pirota. Evo pogledajte kako je ona priznanje od grada dobila kao počasni građanin. Nije samo da ona držala hor, da je bila profesor muzike, ona je uvela, ona je, šta si, u Srbiju? U Evropu. Zato što je dosta ostvarila saradnju sa Francuskom, jer stalno je išla tamo, držala horove i tako. Mislim, znaš šta je poenta? Što snaje greše, ulaze u konflikte sa svekrvom, a ne shvataju da je poenta diplomatije da od svekrve napraviš najbolju drugaricu, imaš sve. Jer ja ništa ne bi mogla da stignem da nemam nju. Ništa, Jovana, znaš kako kažu, sve što je lepo kratko traje, pa tako i ovo naše druženje. Jako mi je drago što si stala pred kamere portala.rs, što si nas ispoštovala. Moram da kažem da si divan sagovornik, sjajan domaćin i da nadam se da će se gledaocima svideti ovaj naš video prilog. Ja se nadam da ih je Lea šarmirala, mi svi ostali smo manje važni, a za Lo i za vas sve, za tebe, sve. Hvala. Sve da znaš u životu. I vidimo se nekom drugom. Vidimo se u studiju. Vidimo se. Ćao, Joca.